Ljudi koji posvete život Bogu spremni su da odustanu od mnogo čega, ali neki od njih nisu baš planirali da se ovoliko odriču. Jel vi sad tu spavate? Da. Koliko dugo? Pa danima. Jednostavno se plašim da će oni doći srušiti. Svako ima svoju vreću. Ja isto imam svoju vreću koja još je nisam aktivirala, koja je za niske temperature. Mati Efrosinija nije jedina koja spava u šatoru. Zašto? Zato što hoće da spreči vlasti opštine Sopot da sruše mesto na kome se moli. To mesto nije kuća. Nije baš ni crkva. Ovo je montažni objekat. Rigips ploča, svuda, vidite. To su sve ploče, kako se one zovu, one medijapan ploče. To je kao, evo, svi mi ćete kasnije, onu običnu daščaru. Ovo je samo malo lepša daščara, znači na nju se nalijepi stiropor, stavi se rigips ploča, okreći se i ona izgleda sada kao nešto, Evo vidite, to su obične ikone, znači nisu one pisane ikone, ikonopisane, nego to je obična kopirana ikona. Sebe nazivaju srpskom istinski pravoslavnom crkvom. Drugi ih zovu ziloti. Zilotizam, to je pojava prisutna u svim pravoslavnim crkvama i ne samo u njima. Znači, na neki način oni su pretnja zvaničnim crkvama, a s druge strane to je jedna sloboda izražavanja i doživljavanja vere. Lako ćemo se složiti da im život nije lak. Takođe i da su ga sami odabrali. Za Srpsku pravoslavnu crkvu oni su sekta. Ali je poenta priče da nam daju taj mali, što se kaže, komadić, da mi možemo sa našim vernicima, sa našom decom, da se molimo Bogu. Nije ovo vreme kada se proganja religija. Verovatno i neke lokalne vlasti gledaju prema njima sa podozrenjem. Ali mislim, i to nije u redu. Ali znate, ako jedna verska zajednica ili verska grupa postoji, a neće da se registruje, a traži prostor, i to stvara onda teškoće i susjedima, ali i vlastima. Ovo nije prvi put da se stanovi ili kuće koriste kao verski objekti. Stanari jedne zgrade na Vračaru žalili su se kada su otkrili da se u njemu skupljaju vernici koji održavaju molitve. Jedno što je strašno, bila ta nedelja, niko nije, kad sam otvorila vrate, njih 30 ovde, to je bilo stvarno vrlo neprijatno. U rešenju o rušenju stoji da žalba ne odlaže njegovo izvršenje i da će biti srušeni i temelji zgrade koja je pored. Kažu da se zbog toga nisu ni žalili, a u opštini Sopot su nam rekli da zbog žalbe ne mogu da govore pred kamerama jer je sudski postupak u toku. Za suzbijanje ovako demonskih dejstava liturgija je najjača pomoć. Ovo je otac Maksim. On tvrdi da je imao problema zbog svog verskog neopredeljenja za zvanične religije. Kaže, ajde, ićemo tu, a jedan brat što sam išao sa njim, do stovarišta. Mi na stovarište i čekamo tamo, kaže, sad će gazda doći. Čekamo, mi čekamo, dođe gazda, sjedi, ne izlazi isto. Rekao, šta je, on nema veze, ajde, čekamo mi. Isto momak neki došao, onako na motoru, onom luksuznom. Stao tu, iza, sišao s motora, prišao nam.
pored mene ovako došao, kaže, koje ste vi crkva, kako ste vi crkva, šta? Ja rekao, kako, kakva, samo što se nazivamo istinski, srpski istinski pravoslavni, se razlikom od zvanične, on kao, a ko je, kaže, maj, gubite se, kaže, s ovog stovarišta, jer će motka da radi. Dovođeni su u vezu i sa skrivanjem haških optuženika. Proterani ili su sami izabrali da to budu? Pa sami su odabrali taj put. Znate, zvanična crkva svaka uvek ima neki teškoća, nekog birokratizma, nekog nerazumevanja za neke delove svoje. Znači, oni su odvojili svoj put, mada kažu da su jedino oni na pravom putu, ali da ne ulazimo u to, jednostavno oni egzistiraju odvojeno od zvanične hijerarhije. Da li se svi molimo istom Bogu ili svako treba da ima svog? Šta o svemu kažu građani iz njihovog komšiluka? Ni da rušimo, da krušimo, šta? Šta će im crkva, pa mi imamo crkvu. A mi smetamo da se dosela? Pa naravno da bi nam smetalo kad smo mi ovde sve meštani naši. Da mi imamo neke tu, imali bi problema. Ko bi imao problema, vi ili oni? Pa mi sa njima. Što? Pa, vidite kako i u Vrbici dole imali su problema s tim, od opštine Mladenovac. Azilanti neki su bili. Iskreno, većina ljudi koje smo sreli nije ni zainteresovana za ovu temu. Misle o tome da je iskušenje preživeti do plate, ili još veće preživeti bez plate. I o tome kome da se pomole da standard bude kao kada smo imali malo manje vere i mnogo više fabrika.